Eto i ovo smo, da tako kažem, doživeli u Njujorku. Naravno, daleko je Bojan Ćirić, rođeno dete Pirotsko. On i ja se već duže vremena dogovaramo. Naime, ja želim da krenem u potragu za Piroćancima diljem sveta. Bojane, ovde kod nas je tu negdje još malo pola dva. Kod tebe je 6 plus. Kod mene je pola 8 ujutru. Pola 8 ujutru, o, dobro jutro. Da, hvala. Hvala na pozivu i dobar dan. Dobar dan i pozdrav za sve moje Piroćance. Samo ću te zamoliti da pustiš malo glas. Tako? Važi. E tako. Odmah da podsjetimo, Piroćanci te mnogi znaju, ali mi imamo onaj tradicionalno pitanje. Od koji si, Bojane? Poreklom sam iz, moj otac je rođen u selu Izvor, poreklom sam od Lulini, što bi se reklo, tako da eto, to je to. Tako, kad god sam u Pirotu, ja naravno svratim do Izvora, obiđem imanje koje imamo, koje trenutno moj brat obrađuje i to je to. Ja znam tebe kao mladića ili možda i manje. Kad si otišao iz Pirota? Pa jeste, ja sam otišao prilično rano iz Pirota, prvo nakon završetka gimnazije, otišao sam prvo u Beogradu u vojsku, nakon odsluženja vojnog roka. Nastavio sam sa studijama u Beogradu na Fakultetu organizacionih nauka, gde sam diplomirao kao student generacije. Nakon toga sam se vratio u Pirot, radio par godina, imao neke planove vezane za konkretno za struku koju radim i pravljenje neke kompanije itd. Međutim, nakon bombardovanja 99. ti planovi su se malo izjelovili, što bi se reklo. U tom trenutku dobijem neku ponudu da se ponovo vratim u Beograd. Vratio sam se u Beograd, radio u nekoliko beogradskih IT kompanija i ono što kažu moj career breakthrough iz kada sam dobio ponudu da radim za Pexim Solutions, sadašnji ASECO, Southeast Europe, gde sam dobio ponudu da osnujem sektor za business intelligence, za bankarstvo, i tu sam, da kažem, za kratko vreme napravio veoma dobre rezultate, stvorio veliki tim, izašli smo van granica Srbije, radili neke projekte na Bliskom istoku, sarađivali sa velikim američkim kompanijama, IBM-om i Microsoftom, sa njihovim centralama i, što kažu, dobar glas se daleko čuje. Tako da sa 2010. godine dobio ponudu od Capgemini kompanije, to je inače francuska najveća consulting kompanija, ali sam ja dobio njihovu ponudu iz njujorškog ofisa da počnem da radim za njih, te to sam, da kažem, prihvatio i od 2010. sam u Njujorku. Nakon 2,5 godine rada za Capgemini dobijem ponudu od Deloitte-a, koja je najveća svetska konsultantska kuća. Prelazim kod njih i manje više od 2013. godine radim u Deloitte-u. Trenutno radim kao jedan od senior lidera u njihovoj praksi, u njujorškom ofisu i konkretno ono čime se bavim, verovatno će vaši gledalci i slušalce da zanima konkretno šta je moj posao. Znači, danas svi znamo da je praktično poslovanje zasnovano na informacijama, dobri poslovni rezultati su skoro isključivo zasnovani na dobrim informacijama i moj posao je u principu da omogućim velikim bankama, svetskim bankama, da svojim informacijama upravljaju na način kako će najbolje da ih iskoriste za donošenje odluke i ostvarivanje pozitivnih poslovnih rezultata. Znači,
Ta priča ima malo drugačiju dimenziju u inostranstvu, posebno u Americi, gde su ogromne banke, svetske banke, ogromne količine informacija i bez obzira što u tim bankama, da kažem, rade veoma stručni ljudi koji se takođe time bave, vrlo često se pojavljuju neki kompleksni problemi koji ni oni ne mogu da reše i onda tu nastupamo mi konsultanti koji im pomažemo da te probleme reše. To je ukratko.